Pre svega veliku zahvalnost dugujem tebi za ovaj intervju i što je uopšte došlo do realizacije istog. Protekao vikend, velika noć za tebe, 2 gola velikom Milanu. Mislim, utakmica iz snova, je li tako? Pa jeste, sigurno da je utakmica iz snova, ali kao i u svakom poslu, tako i našem, to što je bilo već sve se zaboravlja i najbitnije je ono što tek dolazi, što tek sledi, tako da ajde, dan posle utakmice je bila, juče je malo bila euforija i to, ali eto, danas smo se već vratili, oporavljamo se, počnemo da treniramo i mislimo smo već u utakmici sa Empolijem. Svi svetski mediji pišu o tebi, da li ti to imponuje ili ti to stvara pritisak? Pa, pokušavam da ne pratim toliko iskreno, ali uvek dođe nekako do mene ili mi pošalju prijatelji ili mi iskoči negde, tako da sigurno da imponuje, da prija, da je sigurno neki podstrek za dalji rad i za dalji napredak, tako da mislim da treba da nastavim da treniram još jače, sa još većom željom i voljom i nadam se da ću nastaviti ovako. Citirajući u jedan od naslova, pre samo godinu dana tražio je dres od Ibrahimovića, a sada mu je dao 2 gola. A citirajući još jedan koji su preneli Englezi, a to je Dušan Vlahović, mlađi naslednik Ibrahimovića, dao Ibrahimoviću 2 gola. Ajde iskomentariši mi generalno. Pa sigurno da svaka utakmica protiv Milana za mene ima, da kažem, neki poseban značaj zato što svi znaju sve te priče o Ibrahimoviću, da je on meni idol, neki uzor i da stvarno ima specifičan značaj. Prekjuče sam postigao prve golove Milanu, pobedili smo, to jest ja sam prvi put pobedio protiv Milana, mislim od kada igram i stvarno je jedno veliko zadovoljstvo. Mislim da želim da čestitam pre svega celoj ekipi, stručnom štabu i da se zahvalim svima na podršci. I kao što sam rekao, nadam se da ćemo nastaviti ovako jer nas već u subotu očekuje jedna veoma jako bitna utakmica koja je derbi Toskane i koju naravno svi željno iščekujemo i daćemo sve od sebe da je pobedimo i da donesemo 3 boda u Firencu. Moram se još zadržati malo na Ibrahimoviću i na toj celoj utakmici protiv Milana. Generalno, evo 2 dana posle utakmice i dalje mediji pišu i spekulišu. Da li ste razgovarali nešto tokom utakmice, nakon utakmice, da li ti je rekao nešto? Ne, razgovarali smo prošle sezone kada su nas oni ovde pobedili 3-2. Ja sam otišao, kao što sam već rekao, do njihove slačionice, razmenili smo par reči, dao mi je njegov dres i uslikali smo se. Posle ove utakmice... I tada je napisao da ne odustaješ od svojih snova. Tada mi je rekao da ne odustaj, gazi samo i na srpskom baš. I napisao mi je poruku na dresu na srpskom. Što je meni bilo jako, da kažem, bio sam jako oduševljen i jako srećan, ali posle ove utakmice ni tokom nismo razgovarali. Oni su izgubili, ja nisam hteo uopšte da kažem da idem kod njega zato što verovatno znam kako je kad se izgubi i sigurno nije lepo i prijatno i nisam želeo nikoga, ne samo njega nego poznajem dosta igrača iz Milana, nisam želeo nikoga da uznemiravam, tako da što se toga tiče nisam. Ali malo pre utakmice dao je izjavu da si ti njegov dostojni naslednik. Da li ti te reči njegove imponuju? Nisam to video, ne znam da li je dao tu izjavu, ali... Da li se osjećaš kao njegov dostojni naslednik? Pa ne osjećam se. I dao je apel Milanu da obrate pažnju na tebe. Ne znam za to. Ne osjećam se kao njegov naslednik, mislim da svako treba da ima svoj put. Sigurno da imponuju te priče Ibrahimović, Vlahović, ali on je jedan veliki šampion, jedan od najboljih napadača koji su igrali fudbal i sve što je uradio za fudbal jednostavno treba još mnogo da se prođe da bi se približili njegovom nivou, tako da ja se trudim da imam neki svoj put, da radim što više na sebi, da se usavršavam i na kraju da kako se zove, na kraju karijere da probam da ostvarim što bolje rezultate i da ću se od sebe da tako i bude. Oni koji te poznaju znaju da ti ka tom cilju ideš užurbano, isto tako i da radiš kako na sebi, tako i na igri, i na svemu. Kažu da posle treninga ostaješ
2 sata kako bi vežbao slobodne udarce. Ali to je istina ili je to samo nagađanje? Pa mislim da je danas fudbal postao sport u kome ako ne radiš na sebi i generalno svim stvarima, jako teško se održavaš na nekom nivou i jako teško uspevaš. Tako da mislim da je rad po meni najvažnija stvar u fudbalu. Naravno, isto tako i odmor, ali raditi na sebi, usavršavati se svaki dan, također ne samo treningom i gledanjem utakmica, gledanjem svojih utakmica, gledanjem protivnika, ima stvarno dosta načina da se u neku usavrši. Tako da, ostajem posle svakog treninga, ne samo na slobodnim udarcima, ostajem da radim na svemu što mogu i mislim da je to jedan od preduslova za uspeh. Tako da nastavit ću tako, pa ću pokušati da dođem do top nivoa i naravno što je najbitnije kada se dođe do top nivoa da se održim tamo. Sad da ostavimo još malo, samo još jedno pitanje vezano za Fiorentinu, pre nego što pređemo na reprezentativne aktivnosti. Kaži mi, može li Fiorentina na kraju sezone da igra Evropu? Pa mi svi radimo i svi želimo da odemo u Evropu jer Fiorentina ne igra Evropu već dugo godine i mislim da bi bio veliki uspeh za Fiorentinu igrati Evropu. Mislim da ova grupa igrača, ovaj stručni štab to zaslužuju i kao što sam rekao, ekipa je najbitnija i daćemo svi sve od sebe da pokušamo da ostvarimo neke ciljeve koje smo zacrtali na početku. Evo da se vratimo par nedelja unazad, plasman na Mundijal, ajde prvi utisci tvoji. Pa bilo je stvarno neverovatno. Još mi se nisu slegli utisci. Ne znam odakle i ja da počnem da te pitam. Još mi se nisu slegli utisci potpuno, ali jedan stvarno neverovatan osjećaj otići na veliko takmičenje, pobediti Portugal u Portugalu, utakmicu koja je značila finale za sve nas i jedini rezultat koji je bio da je bilo to da pobedimo. Tako da mislim da smo napravili veliki uspeh, ali mislim da smo samo na početku. Još uvek smo jako malo vremena na okupu i mislim da će to tek u narednom periodu doći sve na svoje. Imamo mistera koji svi znamo kakav je bio igrač i evo i kakav je i kao trener, tako da imamo jednu grupu igrača koja posjeduje ozbiljan kvalitet, zajedništvo i koja drži do nacionalnog dresa. Tako da, kao što sam rekao i posle utakmice, ne bih voleo da odemo u Katar i da ispadnemo na primjer u grupi ili tako nešto, nego da stvarno pokušamo da napravimo neki dobar, da ne kažem veliki rezultat koji će obradovati naciju i sve nas. Kako si je selektor motivisao pred utakmicu? Kako izgleda jedan sastanak pred tako bitnu utakmicu sa vama? Pa mogu da kažem da nas je nasmijao na sastanku pred utakmicu, da u toku govora rekao je jednu šalu na koju smo svi počeli da se smejemo i tu smo, da kažem, malo probili led i otišli smo na utakmicu onako malo relaksiraniji i sa još većim ubeđenjima. Stvarno nas ubeđuje da mi imamo ozbiljan kvalitet, da možemo da igramo sa svima i on stvarno tako misli. Preneo je to uverenje na nas, mislim da smo dokazali da možemo da igramo sa svima i da možemo da pobedimo svaku selekciju. I ako nastavimo ovako, mislim da možemo da napravimo velike stvari. Želi da igra ofanzivan fudbal, želi da se nadigrava sa svima, da drži loptu i što se kaže da igramo sa stilom. Njemu nije bitno čak i ako izgubimo, ali ako igramo dobro, ako igramo atraktivno, ako igramo lepo za publiku, kao što radimo, ali mi pobeđujemo i nadamo se da ćemo nastaviti ovako, što je najbitnije. Kaži mi, da li ti je predstavljao određen pritisak, izostanak Aleksandra Mitrovića iz startne postave, sve je bilo na tebi? Pa nije predstavljao pritisak, ali sigurno da bi bilo mnogo lakše znajući da imaš jednu takvu saigrača pored sebe i jednog takvog strelca. Mislim, ne znam, možda da je on igrao, ja ne bi ili bi, to je sasvim nebitno. Ne znam se ko bi igrao, ali imati ga zdravog 100% sigurno da je jedna velika prednost za nas, kao što je i pokazao. Mitar je jedan, pre svega, veliki profesionalac, jedan ozbiljan momak i dečko koji nikad ne odustaje. Imao je
taj mali problemčić, ali izašao je na teren i eto, dao je gol koji nas je odveo u Katar i sigurno da nam znači svima jako na terenu. Ali eto, na kraju je ispalo dobro, ja sam počeo, on je ušao, daje gol, tako da, kao što sam rekao, u tim utakmicama nije bitno stvarno ko igra, bitno je to što smo ostvarili, a to je odlazak na svetsko prvenstvo. Start greška Gudelja, u tom trenutku kako je bilo motivisati tim, da li je, na koji način ste se digli, gubite 0-1? Zato što smo već vodili i mi smo se već spremali za ovu utakmicu sa Portugalom već malo duže nego pred samu utakmicu. Govorili smo u razgovoru sa misterom šta god da se desi, da ostanemo mirni, da mi možemo to, da šta god da se desi, da možemo da pobedimo, da verujemo u nas, da imamo naš put i naš cilj i da će na kraju sve biti kako treba. Jeste, sigurno nije lako, bio je početni šok, ali brzo smo se digli i nastavili smo da dominiramo utakmicom i na kraju nas je, da kažem, i Bog pogledao, ali i taj kvalitet koji mi imamo je došao do izražaja i na kraju smo pobedili utakmicu. Trenuci sreće, slavite, slavlje, kaži mi kako su oni izgledali, ko ti je prvi prišao, čestitao, šta ti Pixi rekao recimo? Mislim da se tu nije znalo ko gde ide više, ja nisam znao gde da idem, da li idem levo ili desno. Stvarno sam bio euforičan i tek dan kasnije kada sam se probudio, kada sam malo vratio film šta sam sve, ne znam, radio, poruke koje sam pisao drugarima i sve to, tek sam video u kakvoj sam euforiji bio i bukvalno koliko nisam razmišljao. Videli ste sve u slačionici i mislim da je on bio jako srećan i mislim da smo svi zajedno ovo zaslužili. Kaže, slavlje nije bilo nastavljeno u hotelu, je li tako? Ne, nije bilo nastavljeno zato što je rekao ministar da moramo da se ponašamo dostojanstveno, da budemo dostojanstveni u pobedi i u porazu i da ne pravimo buku zato što opet oni su naši domaćini, ugostili su nas jako lepo i da ne bi bilo u redu isto i prema njima da pravimo sad buku ili da se ponašamo kako ne treba. Kao što je on rekao, dostojanstveno smo to izveli pa na kraju kada smo se vratili u Beograd malo smo proslavili. Slika koja je također obišla svet je razgovor tebe i Cristiano Ronalda nakon utakmice. Evo, dajte sada ti da nam otkriješ šta ti je Cristiano rekao. Ništa, ja sam, pošto posle svake utakmice meni je tata uvek govorio da pobedio ili izgubio da idem da se pozdravim sa protivničkim igračima, da pružim ruku svima i sudi i ja to radim i dan danas. Tako sam otišao i kod njega i on je u tom momentu razumljivo bio jako nervozan i ljut, ali rekao mi je samo, kao što je već manje više poznato oko tog gola u Beogradu, da je trebao da bude priznat, da je to možda okrenulo sve i eto, to je to bilo u principu. Ja sam mu poželao sreću u baražu i rekao sam mu da će proći jer imaju jednog od najboljih igrača na svetu i to je bilo to. Kada je u pitanju naša dalja aktivnost vezana za reprezentaciju, kakvu grupu priželjkuješ? Mislim da je totalno nebitno. Mi smo na svetskom prvenstvu i ako želimo da napravimo neki rezultat moramo da se nadigravamo sa najboljima i moramo da pobeđujemo, da ne kažem velike ekipe, jer svako ko se plasira na svetsko prvenstvo je velika reprezentacija. Tako da, što se mene tiče, sasvim je sve jedno i jesi razgovarao sa Pixijem možda na tu temu i da li ste generalno pričali o... Ne, nismo pričali o tome, još uvek ne razmišljamo toliko daleko. Ajde da, pošto ima i baraž da se igra, da prođe baraž, sve da dođe na svoje mesto, ali mi znamo šta nam je činiti. Mi moramo tamo da idemo, da damo sve od sebe i da pokušamo da pobedimo što je više moguće utakmica, tako da ko će biti u grupi, ko neće, nama je sasvim sve jedno. Dušan, evo za sam kraj par pitanja vezano za tvoj život ovde. Kako se hraniš, kako provodiš slobodno vreme, da li imaš određeni jelovnik, jer to je jako važan segment u jednom trenažnom procesu. Kao i uvek, mi imamo jednu životnu rutinu koja je već postala svakodnevnost i odlazak na trening, oporavak, san. Sigurno da isto eto oko hrane i oko jelovnika, da, sigurno da pratim neki određeni režim, zato što, kao što sam rekao, fudbal je dostigao takav nivo da je svaki najmanji detalj bitan i da sve mora da se prati. Tako da pratim isto neki jelovnik. Kao što sam rekao, rutina, trening, jelo, spavanje, odmor i tako u krug, jer da bi bili na
top nivou mora da se bude predodređen i da se bude fokusiran samo na to što radiš. Da li ti prijava pažnja javnosti i sve što se dešava oko tebe? Pa rekao sam da me to stvarno ne zanima, da je meni jedino merilo i jedina stvar koja govori istinu je teren i mislim da teren sve priča. Ja sam skoncentriran samo na fudbal, da treniram, da napredujem što više i da pomognem što više ekipi, da li golovima ili asistencijama ili nekim drugim stvarima u igri, ali najbitnije je da mi pobeđujemo, a sve ostalo što se dešava oko mene stvarno ne zanima.